u odnosima je to. I često razmišljam, je li bolje biti solo, sam, ili biti u vezi. Jer znam ono, kad god sam u vezi, to je identična situacija. Znaš, to je uvijek isto ono. Dođe mi cura, dođe mi to se zove minjica, svugdje osim kod nas, to je kod nas dopičnjak, znaš, to ne mre biti kraće, znaš, ono. Dođe mi u tom dopičnjaku, dođe mi u nekakvom dekolteu, znaš, da bi se Madonna za njom na cesti derala onak droljo obucneš kad ideš van, znaš, ono. Ne mreš takva izlazit, jebot, znaš. Dođe mi u tome i ono kao, di ćeš ti kao, idem van s frendicama. Rekao, pa kaj si se tak za frendice obukla? Kao ona, ne, ona je to zbog sebe, ona sebi voli biti lijepa, ona se tako ugodno osjeća. Rekao, glavno da si meni doma u trenirci termočarapama i nekim gadnim natjekačama, jebot, znaš. Meni ne moraš biti lijepa, znaš ono, frendicama nosi leće u boji, meni u ovakvim pepeljarkama sjedi doma, jebot, znaš. Nisam znao kako izgleda dok van s frendicama nije izašla, jebot, ono. Prepo sam se prvi put, a to si ti, jebot, ideš van s frendicama opet, znaš kao. Ne, ali vratio sam je. Hvala. Ne, ali vratio sam je, ono, svaki put pitala me kam idem. Rekao bi idem van s frendovima, a isto, širo sam se prije. Nek se ona malo grize, znaš, ono.